U Ivanjičkoj specijalnoj bolnici za rehabilitaciju po 13. put održava se kamp ljubavi i nade. Misija kampa jeste unapređenje kvaliteta života dece koja su se izlečila od maligne bolesti. Deci su organizovane različite kreativne sportske i edukativne radionice. Ovi mali superheroji na taj način istražuju svoje mogućnosti, stiču samopouzdanje i nakon najteže životne bitke resocijalizuju se. Ovo je 12. godina kako ga organizujemo u Ivanjici. Mnogo smo stvarno svi ovde, onako osjećamo se i dobrodošli i onako otvorenih ruku, srca prihvaćeni. Ivanjičani, onako svi smo se u to uverili, ljudi koji znaju šta je gostoprimstvo, tako da se zaista osjećamo onako ovde baš lepo, dobrodošli i mi iz Nurdora, ali pre svega i deca koja su zaista nekako najlepši utisci posle kampova budu baš sa ovog letnje kampa u Ivanjici. Ove godine 38 dece koja su izlečena od malignih oboljenja, podeljene u tri starosne grupe, to je raspon negde sve zajedno od 7 do 18 godina. Svaki dan imamo organizovane aktivnosti, onako po malo težem rasporedu, oni su se već sad i umorili, pošto je ovo već poslednji dan kampa. Psihološke radionice, bazen, sport, uče nekako i neke veštine komunikacije i osnaživanja, vraćanja samopouzdanja posle bolesti, ali i na sportu i kako da se druže i zabave i nekako kako da se i oni opuste i da se vrate onim aktivnostima koje svako detinjstvo podrazumeva, a njima je na neki način bilo uskraćeno u toku trajanja bolesti. Ovogodišnji kamp ljubavi i nade okupio je oko 40 mališana iz svih krajeva zemlje. Sa njima su kroz različite aktivnosti prolazili specijalno edukovani volonteri i prijatelji kampa. Ovo mi nije bio prvi kamp, ali svakako, mislim, svaki je na neki način drugačiji. Ovo uvek je zanimljivo. Gotovo cijel dan je popunjen, neke slobodne onako vrijeme, opet koristimo da budemo zajedno. Pa novo, mislim, svake godine iz nekih aktivnosti, neke poučne stvari, izvučemo nešto novo. Što se tiče drugara, tu su neka prijateljstva koje su još od lečenja, neka koje su kasnije, neke sam sad nove drugare upoznala. Nadam se da ćemo nastaviti da se družimo i na kampovima i ovako, privatno. Pa sve u svemu bilo je super. Uglavnom imamo aktivnosti i slobodno vreme. U slobodnom vremenu možemo da se družimo, samo treba da se javimo volonterima, što nama nije baš drago, ali opet im se javljamo. A na aktivnostima nam je zabavno svima, retko kad nam je dosadno, hrana je super, upoznao sam dosta drugara i... Generalno Nurdor kao organizacija i ovi kampovi, svi mi koji dolazimo na te kampove i volonteri, mi smo svi dokaz da se život nastavlja posle lečenja i ovako dajemo podršku onome kome je sada to potrebno da se jednog dana opet družimo ovde zajedno kada sve to prođe. Kamp ljubavi i nade svake godine mališanima pomaže da se što pre vrate u okvire zdravog i normalnog života.